nikada neću imati problem da kažem, ali onog trenutka kada budemo imali egzaktni i tačni podatak. Znači, mi imamo od ustanove koje je Ministarstvo odbrane odredilo da radi merenja, sva merenja koje kažu da u slobodi zagađenja nema. Mi im verujemo, naravno. Je li tako? Kada budemo imali druge analize koji kažu da, evo, sloboda je tu, tu i tu, zagađivač, neće imati problem tog trenutka kažemo, pa evo, sloboda je to. Šta je problem? Ali ne možemo da ugrozimo kompaniju koja zapošljava 2350 Čačana. Ne možemo, bez osnova. Hoćemo kada bi imali egzaktne podatke, tog trenutka. Prvi ja. Ali dok to se ne desi, zaista ne možemo i nećemo. Nikada nisam vidio da je to sloboda. Merili smo ovdje, merili smo. Jedino što sam vidio jeste nekoliko nalaza, dosta nalaza za našeg Zavoda za javno zdravlje, Čačak, koji je merio na ulivu, u Zapadnu Moravu, u jednom delu i ispod nekih 70 metara, ispod kompanijskog kruga sloboda. I što smo dobili od Anahema istraživanja sa 4 ključna mesta u samoj kompaniji sloboda, gde pokazuju da nema, da su, odnosno da su te masti i ulja u toleranciji, u granici normale.